Kad ste pomenuli pšenicu, već sam bio neki rođendan, nijedna devojka priča, oni pitaju, jao, kako lepo izgledaš, pa kaže, prešla sam na keto dijetu. Gledam sa strane i čuti, kaže, sve sam, ne znam ko je ta dijeta, šta je, ali kaže, prvi 5-6 dana mi je bilo mnogo teško, a posle se, kaže, navikneš i Tako super. je. Posle se navikneš, to je isto kao što se navikneš na sve. A šta je to keto? Pa to su nebuloze, znaš kakve, imaš hrono dijeta, pa keto dijeta, pa imaš jedan, moj bivši prijatelj je na proteinskoj dijeti. To je dijeta gde ti, kako se zove, jedeš samo, ne jedeš ni povrće, ni ništa, samo jedeš meso. Samo meso? Samo meso jedeš, to je proteinska dijeta. Kaže, viš kako sam smršao, kako sam dobio na masi od kad jedem, kad sam na proteinskoj. Tako da, šta đavo radi s ljudima, to je... Ali evo sad kad spominjamo vežitarice, nemam ovde broj telefona, ali imam e-mail. Ima jedan baja, zove se Darko Milivojev. On proizvodi, sad je skoro počeo da proizvodi hleb od integralnog brašna. Znači, znaš kako je hleb dobar? Znači, stvarno je vrhunski. Znači, koga mrzi da pravi hleb ili ne znam da napravi dobar hleb, hleb se prode u pakovanju od 2 komada i košta to pakovanje od 2 komada 200 dinara, znači jedan hleb košta 100 dinara, ali od integralnog brašna. Ima sa kvascem i sa bez kvasca. Ovi bez kvasca je malo tvrđi, ali ovaj sa kvascem je tako ukusan da je stvarno, ne znam kad sam jeo ukusni hleb. Tu je negde sa ovim hlebom što ja pravim mrtva trka. Možda je čak ukusni njegov hleb. Možda. Od ovog što ja pravim. Znači, evo njegov e-mail, nemam ovde njegov broj telefona trenutno. Darko Milivojev 6, znači sve spojeno, darkomilivojev6@gmail.com. Znači, ima mnogo dobar hleb, ko hoćete naručiti, znači, hleb košta 100 dinara, ali se prode u pakovanju po 2, u najlonu je upakovan, možda stoji najmanje 10 dana. O, pa to je dobro. Znači, najmanje 10 dana. Ako se stavio za mrzivač, možda stoji mnogo duže. I ima pakovanje ovih palačinki, odnosno tortilja, u koje može da se jedu kao palačinke, malo se zagreju. Te palačinke da bi bile ovako mekše, radi sa 70% internalnog brašna, 30% belog, onda su ukusnije. Malo se zgreju u rerni i ne moraju, ja sam danas jeo neku palačinku sa tim i nisam je ni greo, ispadne okej. Okay. Ne mora se drži u frižideru, samo negde da je hladno se drži, može u podrumu, može i u frižideru. Pakovanje od 8 komada košta 220 dinara, tako da, evo mail, znači darkomilivojev6@gmail.com, najtoplije preporučujem. Kad imate integralni hleb, onda imate sve što vam treba sa hlebom, možda jedete i voće, i salatu, i samo solo da jedete, i orahe,